Pomaže Bog i sretan praznik današnji 1.1.2023. godine zime gospodnje, svetoga Vasilija Velikoga, Kesarijsko-Kapadokijskoga, crkvene Hristove apostolske, svetosavske nove godine. Danas se proslavlja u crkvenom kalendaru po pravoslavnom učenju, ne prema onom kalendaru ekumenskom, jeretičkom, heterodoksnom, nego ortodoksnom pravoslavnom kalendaru, obrezanje gospodnje i sveti Vasilije Veliki Kesarijsko-Kapadokijski iz 3. veka i početkom 4. veka, veliko svetilo, veliki svetilnik pravoslavne vere, sveti Vasilije Veliki Kesarijsko-Kapadokijski. Zato se kaže iz Kapadokije rođen od blagočestijih roditelja, veliki svetelj koji je utvrdio pravoslavne dogmate, koji je branio pravoslavnu ortodoksnu veru, ustajao protiv svake jeresi, protiv svake prljavštine koje zagađuje u ranom to hrišćanstvu, svetu, sabornu, apostolsku crkvu. Nažalost, danas je, kao što već znamo, mnogo puta, da ne ponavljam kao papagaj, da se nalazimo u toj ubrzanoj, dinamičnoj, galopirajućoj apostasiji, u otpadništvu. A to otpadništvo se ogleda u mnogo tome. To je druga tema, da bi se moglo pričati 3 dana, 72 sati, bez prestanka ne bi se ispričalo. Prema tome, mi pravoslavni hrišćani danas proslavljamo svetoga Vasilija Velikoga. Ne kao što smo pre nepune 2 nedelje slavili u najluđu i najblesaviju noć. Ja imam tu pesmu, čitao sam je na Badnji dan, Badnje veče, a čitat ću je sada njen odmet, još jednom ću da pročitam tu pesmu. Najluđa i najblesavija Grigorija, izdajice Grigorija biskupa, Grigorijanska. To ne treba da stavimo već svetoga Vasilija Velikoga, Kesarijsko-Kapadokijsko, crkvene Hristove apostolske 2023. godine gospodnje. Mnogi koje sam pitao i razgovarao, mnogi da nazovimo pod znak pitanje pravoslavne hrišćane, neki su govorili da mi stavimo i ovo i ono, stavimo sve živo, poštujemo i đavole i anđele, poštujemo sve od reda. Mislim, to ne toliko je pravoslavnim hristijanima da slave sve od reda. I ovdje treba da stave, sad ne pominjem druge, da ne izađem iz teme, kinesku, indijsku i koju zna kakvu, nakaradnu filozofiju, jer mi zli običaj kvare pravu istinitu veru. Srcem se veruje za spasenje, a ustima se ispoveda za spasenje, a zli običaj kvare pravu ortodoksnu veru. I sada da se vratimo na svetoga Vasilija Velikoga. To je veliki svetilnik, u najkraćim crtama ću reći, malo se priča 24 sata za njega. Na njega su se ugledali potonji u 16. veku, početku 17. sveti Vasilije Veliki Ostroški čudotvorac, jedan veliki svetelj, Boži svetilnik, Zahumsko-hercegovački mitropolit Vasilije Ostroški čudotvorac koji je branio i odbranio od jezuitske papske jeresi ortodoksnu pravoslavnu veru. To je jedan veliki svetilnik, veliko svetilo pravoslavne vere. To je, što bi rekli neki, to je ponovljeni Sveti Sava. I Sveti Vasilije Ostroški jeste da leči i brani mnoge pravoslavne hrišćane, isceljuje, ali on ne gazi učenje. On ne ljubi katoličko i jeretičko i kukolj. Ne ljubi protestante, ne ljubi jezuite, ne ljubi razne sekte, sad ih ne pominjem, njima na stotine. Mormone, adventiste, nazarene i šta ti ja znam kakve sve ima ništarije. Onda ne ljubi budizam, hinduizam, šamanizam, brahmanizam i šta ti ja znam kakve ništarije. Otrovni muhamedizam, čista otrovna vera, koja nema ništa. Muhamedizam je jedna mračna filozofija, mračna tama. Pa isceljuje mnogi muslimani, ali ne brani on to učenje, tu dogmu, recepturu, to sam rekao mnogo puta na ovom paganskom kutičetu. To nakaradno, znači, sveti Vasilije se samo ugledao 12 veka unazad, a on je u 16-17, dok je veliki svetilnik pravoslavne vere, sveti Vasilije Veliki Kesarijski Kapadokijski iz ranog hrišćanstva, 3. na 4. vek. On je poživao samo, mislim da je oko 49-50 godina, sveti Vasilij Kesarijsko-Kapadokijski, dok je Vasilij Ostroški
poživo tako oko 70 godina. A on je živ svetelj. On je živ za vijeka vijekova. Njegovo duhovno telo ide, kao i svi svetelja Božih, ogromnom brzinom. Za 2-3 sekunde obigra kuglu zemaljsku. Kakva atomska bomba, on neće ni da poleti, on već bio u Meksiko, New York, Moskva, Štokholm. Sve to obišlo dok ona nije prošla 5 km. Kakva atomska bomba, to su dečje kineske pokvarene greške. To je duhovno telo, sveto i telo fizičko, ono što je u Kivotu stoji, u Ostroškoj steni, ali ono duhovno telo ide velikom brzinom, neopisivo velikom brzinom. I onda šta mi možemo i leči od svake bolesti? Mrtva ima vlast da podiže, da vaskrsava. I mnoga čuda na čudima. Ne postoji bolest. Kakva bolest? Za toko svetilo veliko. Utrojičeno. Takav dar Božji. I takvu vlast što ima pred Bogom da i mrtve podiže. Kakva bolest? Bolest je ne postoji. Bolest je posljednja greha. Sila greha je zakon, žalac smrtni je greh. Mi se samo nalazimo, što kaže Justin Ćelijski, mi smo dobar zalogaj za raku u vodenici smrti. Mi smo dobro parče hleba u vodenici smrti. Mi smo jedna torbaruša zemaljskoj kori. I da se vratim na svetoga Vasilija Velikoga Kesarijsko-Kapadokijskoga. Sveti Vasilij Veliki, taj veliki svetilnik, kod njega su dolazili mnogi sa svih strana, iz Sirije, čuveni Jefrem Sirijski. Iz Sirije, znači Jefrem Sirijski, pustonožitelj, dolazio je i rekao je, poklonio se do zemlje vladici Vasiliju Velikom Kesarijsko-Kapadokijskom, a dok mu se i sam vladika Vasilij rekao, kaže, šta si došao, brate, da vidiš ovog grešnog čoveka? On je pokazao smirenje. Nije rekao da kaže, ma šta ti ima da pričaš? Ko sam ja, šta sam ja? Znači, Sveti Vasilij Veliki je veliki svetilnik, veliki branitelj pravoslavne vere. On je, kad je krstio jednoga, dalje Jevrejna, Josifa, pa ga prekrstio, ime dobio Jovan, na krštenju od Josifa dobio ime novo krštenje, obukao se u Hrista, blagodaću Duha Svetoga, i onda ga, kad na tom krštenju, kada je sinula munja s neba, pala nad novokrštenim, a onda iz te munje izletao golub, beli golub izletao iz te munje. To je veoma veliko, da kažem, bilo čudo u onom vremenu kad je krstio na sam krštenju. I zato on posle izradio goluba u oltaru stavio, od zlata nekog. Zatim je Sveti Vasilij veliki kesarijski branitelj pravoslavne vere i svetih dogmata, mnoga čuda na čudima pravio. Kada je dolazio ispred hrama Božjega, on se pomolio Bogu kad je zaključena vrata crkve. Sama se vrata otključavala. To je veliki svetilnik. I po učenju pravoslavne crkve i u zakonjenju 7 vaselskih sabora i 9 pomestnih, mi treba da poštujemo svi događaji od rođenja iz Vitlema do slavnog vaskrsenja u Jerusalimu, svi ti događaji koji su po redu se odigraju, odvijaju po pravoslavnom učenju Kesarijsko-Kapadokijskog Vasilija Velikoga, a ne odvijaju se po Grigoriju, biskupu, velikom izdajici, teškom antihristu i jeretiku, koji je on po ljudskom novačenju nešto unosio, kao i sve današnje đavolje rimske pape, od đavoljene upodobljenje đavolu, oni svašta rade sada. I sad da ne pričam, ni izađem iz teme. Da se vratim još na Svetog Vasilija, to kaže, ima mnogo da se priča, malo je 24 sata. Sveti Vasilij je veliki kesarijsko-kapadokijski, veliko pravoslavno svetilo, on se upokojio negde tamo krajem 4. veka u 49. godini zemaljskog života. I sada na prestolu Božjem sija. I on je smernica i pokazatelj, putovoditelj mnogima. Evo da posle 12 veka došao je Sveti Vasilij Ostroški čudotvorac koji su ugledao na njega. Znači ugledao se, podražavao žitije njegovo. A šta sad podražavaju ovi današnji, da ne pričam da mi izašli iz teme, samo kratko ću da naglasim. Šta podražavaju današnje vladike naše? Šta podržava naš patrijarh koji prvi sedi na kormilu upravlja pravoslavnom crkvom?
Šta on podržava? U neke tamo antihriste proglašava za svetilje. Da ne pričam sad dalje, to pričali su mnogi na ovom paganskom kutičitu. U Krajicu Englesku, o đavoljinu on je govori, on je veliki svetilnik. Onda dalje da ne pričam šta sve radi. Mi ne kažemo da gađamo tu Krajicu. A možda kažemo ona je bila zadojena otrovnim pićem, mračnu filozofiju podržavala, otpadništvo 1000 godine i ona ne može da bude svetiljka. Pa može da ju, ne znam šta da urade, da je rastope 5 tona zlata, 10, i da je u zlato stave i da je zaliju s tom zlatom i ne znam šta da uradi dragim kamenom da optoče. Ona je u duši, zna se gde je mesto, na 5000 stepeni zaradila. I nema potrebe, nema da kažem svrhe, da je taj gospodin Pametnjaković Porfirije Profitirije kaže da ona pokazala svetlost nama pravoslavcima. Kakva svetlost? Ona je u tami. Ona je mrtva tama. Kakav... I sad dalje da ne pričam, ima tu mnogo još detalja, da ni zađem iz teme, samo da se vratim, to je duga tema, može se pričati mesec dana o tome, bez prestanka, 2-3 sati, malo bi bilo da se ispriča. A samo sam rekao, a šta je tu problem? Problem je što naš narod se nije ohristojio pravoslavio. To sam vidio kod Srba, nažalost i kod Rumuna ima to, nisam bio u Rumuniji, nažalost ima kod Bugara, kod Grka, kod Rusa, kod Crnogoraca, kod Belorusa, kod nesretnih Ukrajinaca, Grči, Gori, kod mnogih ima to. Sad da ne napravim ta plemena, te nacije. Mi slavimo i ovo i ono. Šta vi slavite ono i ovo? Pa ne zna se šta se slavi, čovječe. Zli običaj kvare pravu veru, ne zna šta se slave. Robuju ljudi takno tim pričama, sve to babskim, paganskim pričama. Šta rekla baba Stojna, baba Đurđa, baba Mileva. To ima da poštuju kako si ušla, šta si, kako si, da si sanjala, šta si sanjala, da nisi sanjala, da što si ušla. Neke gluposti, beznačajnih, kao 2000 jevrejskih zakona. To su utuvili u glavu, zacrtali, ali oni neće da nauče šta je crkva propisala. Šta su 7 vaseljenskih sabora i 9 pomesnih. Šta je krmčija zakonopravila Svetog Save. Kanon, kodeks kanonu. Kanoni su utvrđene religijske jednačine kao snagom analiza mistična, pretvaru nepoznatu u poznatu. I ti okviri kanonski zakonopravila se ne prelaze. Te međe svetih otaca se ne gaze. One možda se gaze, što sam rekao jednom. Sad se on zamonašao čim se. On mi je rekao, kaže, nemaš ti ljubavi. Pa ja nemam ljubavi za đavole. Kao što vi današnje vladike imaju. Ljubit ćemo i đavole i anđele. Bivše otpale, đavoli su bivši anđeli, otpali. Po kazni su bačeni u podnebesje. I nažalost, ti koji nemaju mira, ti đavoli nikad neće se vrate. Da se opravoslave. I oni su bačeni da ljude tu muče i zavađuju. I sad ja da ljubim i njih. Kaže meni taj usijani kliker, kaže ti nemaš. Ja ljubim Hrista, apostole, svetelje Božije pravila učenja. I koji su potvrđeni i koji imaju svete mošti. Kao dokaz svetosti. A one pale anđele i đavole i one lažne hrišćane ne ljubim. Ne mrzim ih, ali ih ljubim. Na njih se gnušam, zgražavam. Na njih se zgnušam i s njima ne kontaktiram. Oni se ja se zgražavam, gnušam se na takve. Jer nemam vlast da ih sankcionišem. Ali neću ni da imam posla s njima. Ni na ovom, ni na ovom svetu. A tako mi Srbi treba da se opravoslavimo. Šta će, kritite badnjak i te brezu. Mora baš jelko da kitite. Jedite paketić drugi dan, treći, peti. Mora baš da je taj dan da jedite paketić. To se sve došlo sa duhovno zatrovanog zapada. Da se vrati na Vasilija Velikoga. I da skratim priču, da su dugačke teme. Mi, Srbi, pravoslavni hrišćani, znači, to je veliki svetilnik, u svojoj 49. godini se predstavio na prestolu Božje, kod Boga, sija jače od ovog sunca, jer skupa je smrt svetilja Božih, mi smo skupo plaćeni, mi su najskuplje plaćeni, tako da mi, pravoslavni hrišćani, treba da poštujemo svi, i Srbi, i Bugari, i Rumunija, nije da udovoljimo detetu.
Pa taj Bog da nije blagoizvolio porode dar od Boga, ne bi došlo to dete nikad na svet. A ti mu se rugaš. Direktno mu se rugaš kad poštuje zle običaje. Pa kao ono da sad nije to za upoređenje, možda malo, da kažem, glupo upoređenje. Prepodne ću da budem domaćica, posle ću budem razvratnica. Pa posle prepodne domaćica, pa podne razvratnica. Imate 2-3 švalera. Gde to može da bude? Nikad ne može da bude. To mi hoćemo Srbi da budemo. I hrišćani i nehrišćani. I šta će da budemo na kraju? Možemo da proklemimo Boga i očekujemo svi dobro. Možda da se izlije gnev Božji, da izgorimo, što se kaže, gore nego Sodom i Gomora. Znači, Sveti Vasilije, veliki kesarijsko-kapadokijski, veliko svetilo pravoslavne vere, je za svoga zemaljskog života i sada. I svetili Božji su živi i za života i kad se predstave pred Gospoda još su živi i pomažu na sve 4 strane sveta, dok mi grešni ljudi smo, što se kaže Sveto pismo, mrtvi za života, okrečeni grobovi, kockamo se sa večnim životom, igramo se sa večnim životom. Zato ja kažem, dosta je Srbine bilo bre, urazumite se što pre, jer pred apokalipske kuce na vrata, trgnite se što pre, jer što je mnogo, mnogo je. Sveti Vasilije Veliki, kesarijsko-kapadokijski, crkvene, Hristo-apostolske godine 2023. Gospodnje, današnji praznik neka pobedi Svetosavlje, pravoslavlje i Sveti Vasilije, ostroški čudotvorac, mitropolit, Zahumsko-hercegovački moli Boga za nas grešne. Sada bi ja na tu temu, još mnogo bi trebalo to da ste pričali o Svetom Vasiliju Velikom. Pročitao jednu svoju pesmu. Najluđa i najblesavija nova godina Grigorijanska. Vasilija Veliko kesarijsko-kapadokijsko je prava, a Grigorija je najveća laž koja je došla na zemlju koja neće proći do svršetka sveta i veka. Božji su dani godine na zemlji, pre Hristovog dolaska na zemlji ljudi su samo za smrt znali, jer Mesiju nisu spoznali. Tamno ždrevo smrti gutalo je sve od reda. Spasitelj je morao da dođe, da ogubale duše spasi i večnim životom ukrasi. Satanina vlast onemoćala, Hristos vaskrsao iz mrtvih, ozakonjeni, nepromenjeni sveti dogmati, 7 vasenskih i 9 pomesnih sabora, crne jeresi sankcionisane, da ne pomenik nad dušama ne likuje u paklu cvikuje. Sa izvora Aspidinskog Grigorije se napojio i od čistog izvora odvojio, pa se čak šta više i nepogrešiv proglasio. I stisnuši Sina Božjega sa zemlje, a sve Latine, porobivši sinđirom pod bremenom greha Grcu i hrani nakaradnom pseudo-dogmatskom konzilom i ne pričeši svetim vinom. Jezuiti, nacisti, bolševici, komunisti, masonci, svi su oni isti, sa izvora sataninog su se napojili da bi mnoge u paklenoj vodenici mrvili. Ti Srbine, crni sinko, deli se krme i krmčije Svetoga Save, nemoj da te progutaju vatikanske ale. Narugao se nakazni papa, na telu i duh Svetoga Nikole, Nikolino isposničko sasušeno telo, koje je ispustalo baguhano miro i podivljalo more umirilo. Mi pravoslavni hrišćani 20. i 21. veka svetelje imamo i na veliku subotu blagodatni oganj primamo, a Vatikanci ništa ne primaju, jer od učenja med zatrovani konzumiraju. Najluđa noć Vatikanska je nova godina bila, kad je filokvističko učenje prigrila. Hrista na Golgoti raspinjala. Najluđu noć ne treba da slavimo, već da se u sebe pogruzimo i pokajničke suze da grunemo kao đurđevska kiša, da bi nas Božja kazna zaobišla. Da Svetoga Vasilija Velikoga proslavimo da probdijemo uz mrtvenik cele noći. Nijedna vatikanska rđa neće da prkosi. Makar nam sankcija pretili, sa lica zemlje zbrišu, jer oni đavoljim duhom dišu. Svetoga Vasilija Velikog da slavimo kako doliko je. Njet global, ili demokratski kal. Vasilije Veliki da nam živi u srcu i kuca, makar vatikanske ale do posljednje atomske bombe ispale. Pravoslavnim ritmom srce da nam kuca,
antiglobalistički pristup da imamo i svetoga Vasilija svim srcem da zadobijemo, jer zlatnostajna zapadna Evropa je jalovica prava, već 1000 godine svetelje i proroke ne dava. Nek pobedi pravoslavlje, svetosavlje. Amin, Bože daj. Evo na ovoj pesmi, znači najluđa i najblesavija nova godina Grigorijanska. Danas sam to pročitao na dan nove 2023. godine Gospodnje. Hteo bih samo da kažem, da se vratim sad, da svetoga Vasilija Velikoga slavimo kako doliko je i kako treba, a onu da ne pominjemo. To nije naša, to nije učenje pravoslavno dogmatsko, ni to srpsko. I to da se vratim, nije to srpska nova godina. To je sve pravoslavna nova godina. Nažalost, te bude i bugarska, Bugari su izdali tu novu godinu, nažalost Rusi su izdali, nažalost Rumuni su izdali, Srbi su još neke vrdalame, neki ovako, neki onako, neki tako, i Srbi su tu da izdaju, blizu su, Crnogorci i oni su izdali, Grci i oni su novokalendarci i oni su izdali tu novu godinu. Znači, to je sve pravoslavna nova godina za sve hrišćane pravoslavne. Hristos nije došao da spasi Todora, Vladimira, Đuru, Puru, Aleksandra, Živka, Petra, Janka, nego došao za ceo rod hristijanski pravoslavni. Prema tome, to je pravilo 2 i 2 je 4, za svi ne može 9 i 10. To nije samo za Bugari. Bez obzira da kažu da su Srbi loši. Loši jesu. Ali vi slavite što crkva propisala, što je Jovan Rimski utemeljio, a ne što je neki lud Srbin, Đura, Pura, ne valja on. Ali vi slavite to što piše. I to iz njihovog sinoda bugarskog isto je to taj zmijarnik, kao i u sinodu zmijarniku pravoslavnom, preko puta saborne crkve. I prema tome mi treba da slavimo, mrzite Srbe, ali volite Gospoda, slavite kad je propisano. To da kažem, poručujem svim Bugarima, Rumunima, Grcima. Srbi su ljeljavi, ali Hristos je ostavio učenje tako. Poštujte Hrista, vaskrslog iz mrtvih. To bi Sveti Sava isto tim tonom što ima vlast i mrtve rekao istim tonom. Bio je i tamo zatočen, smrt ga je zesila u Trnovu. Dugo vremena je bio, zaboravio sam koliko godina, dok ga nije Vladislav uzo i u Mileševu prenao. Pa se ga onaj zlokobni, zloveropodobni Sinan Paša uzo i spalio ga. Sad neki kažu da nije spaljen, da je prebačen. Sad ne znam kakve su sve interpretacije. Ali kažem, mrzite Srbe, ali poštujte učenje. To bi je rekao Bugarima svim. Site korata. Na svite naroda, tako bi rekao, od sinoda do koliko ih ima, 8-9 miliona. Pa nemojte da se igrate, da gazite učenje pravoslavno. I sad dalje da je pričam. Zna se kako se seče kolač. To nisu doneli Srbi. To je Hristos zaveštao u kući Svetog Jovana Apostola. Ne posipao se kolač žitom, nego crvenim vinom, jer je prolio krv za Vasilij rod. Znači nisu to Srbi izmislili. To je Hristos, još dok nisu se čulo ime srpsko, pre 20 veka ozakonio, udario testament u kući Svetog Apostola Jovana Bogoslova. I zna se kako se bilo, što je stojio deda Čiča Ujka. Možda oni su bili dobri, možda su loši. Ovako se seče kolač. To bi trebali kažu sveštenici, pravoslavni, hristijanski u Bugarskoj Srbiji. A ne da kaže, radi kako stigneš. Pa kak si ti sveštenik? Samo da viš, uzeo sam pare, doviždena i doviđenja. Znači, to je ta anomalija, to je taj ekumenizam. Jer to je uzima maha. Uzima maha. Ako mi danas pustimo malo, pa sutra ode vera pravoslavna. Pa ljudi su umirali za svetu pravoslavnu veru. Na lomači su išli u vatru, u oganju, 10 metra drva zapale, 20-30 metra plamen. Oni ulaze u vatru za veru, a vi sad tako lako to sve da pustite. Pa možemo ovako, nije bitno. Ma Srbi ne valjaju ništa, ali vi poštujete ono što piše, to je zakonila crkva, što je testamentom zapečatila. Rusi ne valjaju Srbi za ništa, i pošto što je crkva zapečatila. A ne neki tamo kojom je palo na pamet. I Rumuni isto. Nisam bio po Rusiji i u Rumuniju. Malo sam bio po Bugarskoj. To malo šta nisam ni upoznao Bugarsku. Prošao sam malo. I to hoću da kažem samo. Da mi svi pravoslavni hrišćani treba da poštujemo svetoga Vasilija Velikog Kesarijskog Kapadokijskog. I na kraju šta bih sada rekao?
na ovoj Bistroj Moravi, što je mnogo. I sad očekujemo dobro. Sad možda padnu neke vatrene kugle, kao dve robne kuće, velikom brzinom idu. Pola ceo grad da zbrišu, da unište. Dve kugle da padnu kao Beograd, kao Bukurešt, kao Sofija, možda unište. Pa kad kokću zemljotresi. Mi možda progrimamo Boga, takvu kaznu da stignemo, da ne znamo gde se nalazimo. Što kaže Bora Čorba u onoj pesmi, da zvizne Gospod te vatrene kugle s neba i nekoliko zemljotresa. Da nas briše s lica zemlje. A druga tema, što se sad kod omladine pojavila, i ranijih godina ona bila, i pre 100 i 200, jer to je bilo od pamti veka. Preljuba je smrtni greh, nije ono od juče. A sad se pojavila neka novokomponovana, moderna prostitucija. To je druga tema, da ne bi sad pričao o njoj. Sad je to normalno kao devojka da promeni 200 momka, 300. Kao to je dobro, to ne valja. Ko nije promenila 2 momka, to nije nikakva devojka. Pa šta su rekli sveti oci ili momak? Kad promeni 3, to je skotsko ponašanje. To je skotološtvo. A šta je ovo sad? Biću kad nađem pravog 200 ću promenim, onda ću biti domaćica. Bićeš na kukovo leto domaćica. Neke se od njih ne može posle nikad ni udaju. Pa kaže, nisam se udala. Pa ne može da se udaš, ti si 200 momka promenila. Gospođa. Ili gospodice. Kako se udaš, što bi rekao Šojić? Ne može nikad da se udaš. I ne može da budeš sretna dok te grehove ne ispovediš. Ti 200 momaka, ti pun voz. Ti si pun voz čoveka, bila si žena svih muževa. Pa gdje to može da bude? Ili čovek da bude muž svih žena. To su sveti oci atemisali i sankcionisali. Ne mogu da se svedim po kom kanonu, po kom zakonopravilu, a ima tamo stoji tačno u knjigama. Davno sam to čitao i zaboravio sam koji beše broj. Tamo se tačno zna, zavedeno, kao po pravnim zakonopravilima građanskim. I tamo stoji, kaže, kad promeni žena ili čovek više od 3, to je skotološtvo. To je skotsko ponašanje. I to su sankcionisali. A sad kaže, to je normalno da ona ide. Pa još i truju preko ovo paganskog kutiše. Puštaju javno to skotološtvo. Da bi oni oponašali, da ne kažem imitirali, kako kaže ona promenila 6 momka za 6 meseca ili 5. U javnoj kući, reality program kod onoga, neću upominjati ime koji, u nekoj javnoj kući, neki reality program, kaže ona, kaže, muvala se tamo sa 6 njih, što ja da ne idem, preko, kaže, to oni gledali. I onda ona podražava, periše grudi, zadnjicu, usta i sve, to su sve, znači, te nakaradne stvari skotske, što to ne bi trebali oni da prihvate. To je i država kriva, i crkva, to je trebalo da zabrani. Ja bi to zabranio. Alkohol, cigare, reality programi, droga, kakva droga? Da pomenimo kakva droga, koja droga bi? Pa cigare ne bi kupili do trafiku. 2 godine zatvora. Kakav alkohol? Zašto alkohol? Da vidiš da bi to moglo, kaže ono, ide kod momka, dolazi, ugovara ljubavni sastanci s mobilni, sa skolima, ili odlazi. To su sve skotska ponašanja. I kaže, bit će domaćica. Nikad ne može da bude ona domaćica. Takva. Što bi rekla jedna baba, zaboravio sam kako se zvaše, gde sam me pre neki mesec snimao, kak je bre ona da sprema, kaže, torti, kolači i pitu do mesi. Ona ne zna prost leba do mesi. Zaboravim kako se zvaše iz Novog Pazara, jedna baba, kad se snimao. Kad ja sam rekao, znaju one, kažem, te tutovirane. Ma kaže, gde znaju, kaže, te tetovirane, one ne znaju, kaže, kakvu gibanicu, prost leba do mesi ne znaju. I to je tačno rekao, ta baba. I mi tim ponašanjem, kad to dozvolimo, da se ta omladina da se razvija, ja nisam bio na političke i sociološke nauke, ali imam zdrav razum i posmatram ovaj narod. Država propada, sama sebe briše. Ima pojedinci koji imaju po 300, 500 milijardu, 2, 3, 5 milijarde dolara, nije bitno šta sve imaju. Zlato i drago kamenje, čupovi, dragulji, šta ti ja znam, to čuvaju ko škrtice, što kaže Šojić, pokojni. A na kraju, kad se ova omladina raspustno živi, nema poroda, 1, 2 ili 1 dete, smanjuje se natalitet i time se mi smanjujemo i druge nacije pregaze, osvojit će nas. A zato što smo mi skotskim ponašanjem ponašali, sami sebe smo ubili. Što bi rekli u drevnom satiru, bezbožnik zače nepravdom, trudan biješe zločinstvom i rodi sebi prevaru.
Bezbožnika će ubiti svoje sopstveno zlo. Taj razvrat, ta nečistota ubiće ovu državu celu. I bit će Srba jedva ko ima pola miliona. I onda ne može da se osvoji ko hoće. Neko brdsko selo da krene će da se osvoji. A ovi neka čuvaju zlato i drago kamenju ćupovima, samo milujte te dolare, mazite te dragulje i onda će na kraju šta da budemo? Pola miliona. Što bi rekli Tarabići, Srbi neće da se smesti pod suve šljive. Znate koliko nas ima? Znači sami smo sebe ubili. Jer niko to ne reaguje. Ma lepo je ovo reality što imaju, što oni se muvaju, što razvratne. Dobro je to. Puste to, gledaju ceo noć, zinu u taj džavolizor. Ja sam pogledao, ja sam se čudio, evo sad pričam. Pogledao sam mi šta rade. Pa oni to hvale, oni to opravdavaju. Oni šta pričaju. To su bezumnici, kostori bezbavi. Pa ja bi to zabranio, pa ne bi dozvolio kakve trafike. Istrelite iz trafike, vadite cigare. Kazna. 2 godine u zatvor. Ma kakva droga, za cigare ćeš 2 godine, a za drogu ideš 20 doživotna robije. Pa radi s drogom, slobodno. Kakva droga, kakvi brakači, kakva droga, nema cigare više, alkohol da kupiš. Da sam vlast, nego nisam. Koliko ima školu? 1 razred osnovne škole. Ma nemam školu uopšte. Što je rekao Miroljub Petrović, šta ću te debilane? Šta sam učio? Ništa nisam učio. To su prave debilane. Što bi rekao, ili proizvode ove školovane bitange izrok. I neškolovane. Neke zakone poštujemo ćefovske. Kao ono što je, nažalost, crkva ne poštuje, nego što je rekla baba Đurđa. Kako si snio, kako si ušao na levu, da si stao na levu ili na desnu nogu. To su gluposti velike, čovječe. Znači, treba ovde i u crkvu i državu temeljne, korenite promene. Daj Bože da dođe ruski car. On je Božji pomazanik, on je vlast, on je bogoslov, pesnik i prorok. I jednom će da biti i crkvena i državna vlast. Znači, on će biti i patrijarh i car. I on je monah. Njemu nisu potrebne drago kamenje i zlato da kupi. Će da ponese na onaj svet. Za duhovno telo dokači. Da trgne to i da ponese na nebo. Ne, to sigurno neće. I da mazi ove lopove. Idite vi u stranu državu, ja ću vas zaštitim, pa će i tako to neće da radi. Znači, zna se ko šta kako zaslužio, odlazi tamo. I da ne bi, morao sam da pričam o ovome, ovo je druga tema, ja ću da pričam to drugo, o toj modernoj prostituciji, specijalno će da bude napaden videoklip za modernu prostituciju. Tu su podjednako krivi i ljudi i žene, to je momci i devojke. Pa ni samo devojke. I kad bi ljudi bili, jer tako su one zacrtale, da promenim 200 ili da promenim 200 i samo kao našao sam ti manu, čušnem te, smuvao sam se drugu, tako idemo sve u krug. I šta na kraju očekujete da vas Bog nagradi? Da vas nagradi, da vas kazni? To možda očekujete. Da se izlije gnev Boži. I posle trči u Zosim Tumanski, u Ostrov, u Sveti Roman, daj da pomogne Bog, nešto se desilo. Desilo se. Mora da se desi. Zato što je mnogo je. Dosta je Srbine bilo pre. Urazumite se što pre. Jer dok polisa kuca na vrata, trgnite se što pre. Nek pobedi pravoslavlje, svetosavlje. Amin Bože daj i današnji praznik 2023. godine gospodnje, Sveti Vasilije Veliki, Kesarijsko-Kapadokijski. Onaj ko je to učenje izdao, jednom sam pričao ranije, neću ga imenu, koje nije bitno, koji su u crkvi i u državi proslavlja danas, recimo, 31. A ne, proslavlja se, umesto da se proslavlja 1. a proslavlja se 14. To ko je uradio, taj je veliko zlo pred sobom i pred Bogom učinio. I taj je, što bi rekao jedan brat Stanko, što je imao, duša mu bila izašla i telo 25 sati i video pokazao mu Gospod raj i pakao. Video da se ti krčkaju u jedno ognjeno jezero na 5000 stepeni i gase vatru s glave, a ne može nikako da ugase. Takvi sada gase pametnjakovići vatru s glave. Ne znam nije koji, neću ih imenu koji su to, poznati političari, pa još sahranjeni u LA velikana u Beogradu, šta ti ja znam da ih sahranjeni, nije bitno sad, neki staje ko će na vrkali megdan. Takvi su sebi zaradili da se krčkuju na 5000 stepeni. Koji da su? Ti pametnjakovići. Ima ih mnogo, koji su učestvovali u tom promenu tog kalendara. Direktno su udarali na živoga Boga.
I ko je to bio pametan da prihvati? Da mi prihvati mi daš celu kuglu zemaljsku. Ma ceo svet da mi daš. Samo ne znam ko je to bio pametan, vladar u to vreme. I to ne dolazim. Takvima je upisano veliko zlo, ako se nisu pokajali. I krčkaju se na petije. Ovdje ne smeš ništa da kažeš kod naroda. Ne dosuđuješ nikoga. Šta znači? Doveli smo oču, muftiju, ljubite njih, milujte, pričestujte s njih, šta da redim, šušu, mušu. Doveli smo crnog đavola, rogato, ljubite njega. Čekaj bre, polako. Mora da kažemo šta je dan, šta je noć. Ne smeš ništa da kažeš, ni a, ni š. Pa nije to osuđivanje, to je evidentiranje. Osuda kad bi ja nekog osudio, hapsi ga, stavljam mu lisice na ruke i lišava ga slobode u zatvor. 25 batine po golom mesu. To je kazna. A ovo samo interpretiram. Ja nisam ruski car da imam vlast da to, ja bi to uradio, što sad pričam. To bi urađeno bilo mnogo mesec, dva. Ovdje bi odmah bilo Srbija da se bombarduje. NATO-vci bi rekli svim mogućim naoružanjem, sve 3-4 države na čelu s Amerikom, udrite po Srbiju. Gde stignete? Nema tu prekaže po mostove, nego gde se kačite. I ja čim bi ovo sproveo za 2 meseca, a to bi uradio za 2 meseca sigurno, i u crkvi i u državi, odmah mi naredili Srbija da se bombarduje. Jer neko ima sa strane kojeg se to ne sviđa i taj duva uši onome koji treba to da sprovede. I mi to prihvatamo. I zato smo i mi zatrovani sa to što kaže sveti vladika Nikolaj, duhovan zatrovanog zapada. Ali on je rekao u jednom proroštvu veliki vladika Nikolaj, srpski svetelj, ne hrlite prema tome trlome lažno svetlom zapadu, jer će to biti jedna ruševina gdje će da iznikne drveće, a da se gnezde rode na njima. Sve će biti to sprženo, uništena cela. Baš ovo što o ovome pričam. Znači, ne smeš ništa da radiš u svojoj državi. Čekaj bre, vi slavite koga hoćete. Karla Velikoga. Kad ćete sa skamenje, vrelo? Ja čoveče, ovako sam donao zakon u mojoj državi. Tako, kome se ne sjeda napolje iz države. I gotova stvar. A vam ne odgovara tako, ili gde znate. Nek pobedi pravoslavlje Svetosavlje. Amin, Bože daj. I sveti naš Savo, Simeon Mirotočević, današnji sveti Vasilije Veliki, Kesarijsko-Kapadokijski, crkvene Hristove apostolske nove godine, i sveti Vasilije, Ostroški čudotvorče, Vidaru, moli Boga za nas. I svi sveci u 12 meseci u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sad i u vekoveka. Amin, amin, Bože daj. Ovo je najkraće rečeno.